Možemo, dragih mine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Nadam se da ste svi dobro i da ste mi raspoloženi i da ste mi nasmejani i spremni za još jedan video. Imam danas za vas nešto jako interesantno. Imam da vam predstavim par sitnica koje sam pazarila sa sajta Beauty Bay. To mi je bio prvi put da kupujem bilo što sa tog sajta i čula sam stvarno samo pozitivne utiske online u drugih od stranih youtuberki, bla bla bla, znači stvarno onako sam ušla prvi put u kupovinu kod njih, to jest jel, sa te stranice, bilo mi je nepoznato i sve, rekao, ajde, rizikovat ću, hoću da probam, stvarno, pošto imaju neke stvari koje kod nas nema, niti će ikada biti, nažalost, tako da, u suštini, jako sam zadovoljna, mogu vam reći. Znači, nema šanse sad da se setim koliko sam platila carinu, ja ne znam, znači, treba počet ću da zapisujem, stvarno, zaboravila sam. Ali je, sve je bilo okej sa kupovinom, stvarno, nisam imala nikakvih problema. Do duše, čekala sam i jako dugo da mi stigne. Znači, čekala sam 2 meseca. Ako to možda se razove, da nema nikakvih problema, jel? Ali dobro, u suštini sve je stiglo. Mislim, ne znam, možda... Ne znam kako da ih opravdam, bilo je toplo, nemam pojma. Uglavnom, već kad sam ono htjela da krenem da se žalim i da zovem i da histeričem tamo, bukvalno sutradan je stigao poštar, tako obično to i biva u mom slučaju, tako da opet sunce ovdje počinje da me bukvalno idem po sobi i bežim i tražim hlad, ali ako odem previše unazad u hlad, onda bude skroz, ne bude sve to video, nego onako budu jako velike kontrasti, tako da u suštini ako sad krene ovo sunce, sorry. Sve sam svočeve, znači, snimila. Joj, tako sam uzbuđena. Uzbuđena sam zato što bukvalno svaku ovu stvar sam baš birala onako s ljubavlju, nešto sam zaista želela. I sad ću sad vam pokažem. Znači, ovako, prva stvar, ajde da krenemo od... ajde može Jeffree Star. Ovako, prva stvar jeste Jeffree Star Liquid Lipstick. Znači, ovo je prvi put da probam bilo šta od Jeffree'a. Jeffree'a obožavam, gledam sve njegove videe, opičen je, totalno je skandaloz, ali ne znam, meni to ne smete. I imam nekako utisak da se Amerikanci previše žele, previše su ono offensive i triggered i ono... Ne znam, uglavnom meni ne smeta, super mi je, obožavam ga, totalni je ono sangvinik i ono baš je showman. Tako da, naravno obožavam njegov stil, njegovu šminku i bla bla bla, ne moram to da vam pričam. Tako da sam ja uzela njegov lipstick u nijansi Sagittarius i imam ga trenutno na svojim usnama. I nadam se da se dobro vidi ovdje od ovog silnog sunca, ne vidim ni na monitoru baš kako to sve ispada. U suštini, uzela sam boju koja se meni učinila nekako preko svih tih smočeva koje sam pogledala, najviše nekako za mene. Znači, nešto prilično onako dead ili undead, znači pepeljasta, movi, onako baš za moj žuti podton, masljenosti podton da nekako to me podigne, nije ni ljubičasta, nije ni pink, nije ni neka onako kao nude varijanta, baš je nekako čudna. Stigla je znači ovoj njegovoj kutici sa ovim njegovim zvezdama. Ne znam, tako kad imaš fana koga pratiš, bože, youtubera koga pratiš i obožavaš, kad kupiš nešto od njega, kao da imaš deo njega sad, kao ne znam, nekako ono mi je to čarovno, ono i totalno sam uzbuđena. Uglavnom, čuvat ću u kuticu. Uglavnom, znači, Sagittarius je tu i klasična, ovo su oni njegovi klasični, znači, Velour Liquid Lipstick, lipstici, košta 16, 17 dolara. 17 dolara sam platila ovaj ruž i mogu vam reći da je kao, recimo, ide više na stranu onih tečnih, kao recimo Golden Rose, znači onako više ide na taj tečni. Nije onako penasto, nije kao Debora, na taj fazon je. Na taj fazon je, samo što bi rekla da se čak malo sporije suši od Debore, ali
imaš taj nekako osjećaj posle kao nekog velveta na usnama, znači nemaš osjećaj da imaš neku cementaru zategnutu, nego je stvarno ovaj, baš jednako lagana formula i onako nekako plaš, ne znam, prija mi, nemam osjećaj da sad ono, znači mogu osjećaj da radim sa ustima i neće krekovati, tako imam osjećaj. Ove, jako je slatko, sve ima Golden Rose, ova slova, piše Jeffree Star, ove njegove zvijezde, ambalažica je pre cute. Ove, kao što možete da vidite. I boja mi je, znači, volim ove boje zato što ovakve boje se slažu u sve, bukvalno u svakim. Znači, ako hoćeš, recimo, Heavy Smokey Eye da bude, ono, ne znam, crno ili tamno brown ili baš onako heavy, ide ti ova boja. Opet, ide ti na neki lagani make-up, onako kao neku dnevnu varijantu, uz džins ili nešto, nema pojma, casual, volim ovakve boje, ne znam. Ovo mi je nekako najnude što bi ja išla, da mi se sviđa kako mi stoji. Ove, tako da, eto, htjela sam da probam, oduševljena sam, tako da ću kupiti još ovih nijansi i definitivno ću vam sve to naravno pokazati. To je prva stvar sa kojom sam ultra zadovoljna i vredi, znači, $17. E, dalje, e, ovo ne, ovo je, ovo, ovo je jako jedna čudna stvar, samo da uzem kutiju. Ne znam da li ste čuli za Pure kozmetiku, mislim da se tako ovaj zove, nisam sigurna kako nadolaze zraci dole. Ove, mislim da se tako izgovara, ovako izgleda bočica, bočica to je spakovanje, znači je logo njihov. Ima ovdje dve tačke gore, ne znam kako se to čita, da li Pure ili Pur ili kako god. Ne znam, ja sam za ovaj brand čula od moje, jedna od mojih omiljenih youtuberki, a to je Pretty Pistol 86, koju obožavam, kraljica panovanja. Ona je dobila ovo na recenziju i onda je non stop pričala o tome i par puta je stavila to kao make-up. Ja kad sam to vidjela na njoj, ja sam odlepila, ja rekao, znači moram ovo imati. Definitivno, to je, oni to zovu kao eye polish. U suštini jeste takva formula. Ovaj, naravno, snimila sam swatch, sve ćete vidjeti sad dok ja ovo vam objašnjavam. Dobije se u ovoj maloj teglici. Evo ovako izgleda. Znači, ovo je kutija i dobiješ silikonsku četkicu zajedno sa ovaj kutijom. Znači, ovo je skroz od ovaj silikona i tako se najbolje ove. Zato što ovo kad bi recimo sa običnom četkicom skroz bi onako upilo, pogotovo ako je od prirodnog vlakna, znači skroz bi prirodne ove dlačica, skroz bi nekako upilo, uopšte ne bi bilo to, potrošio bi kilo proizvoda, ne bi ništa dobili. Znači može naravno prstima, ali ova silikonska četkica je kao za to. Ove, dobiješ naravno jel kao sve u ovoj kuti, nijansa je kavijer. Ja sam izabrala baš tu nijansu kavijer, zato što je tu imala ona, Cherish, i vidjela sam na njoj kako to stoji. Ja ne znam da vam objasnim, to je kao ne znam, znači predivno je. E sad, fore u tome što ti to možeš da doziraš, ako recimo staviš onako malo deblji sloj, onda bude onako baš ta tamno maslinasto zelena boja sa zlatnim šljokicama, ali ako izblendaš, onda ta boja malo izbledi i bude onako kao neka muzgavo nešto, sivo nešto, tako kao da imaš neki preliv i onda te šljokice u stvari. Znači što više blenda, što više šljokice izađu ovaj, na videlo. Naravno, ja sam oduševljena tom ovaj, tehnologijom ovaj, da šljokice izađu na videlo. Tako da, ovaj, eto, to je, znači nijansa kavir. E, kako se koristi? Znači moraš obavezno, prvo da promućkaš kao manijak. Znači, ultra giga mega, zato što je, i moraš odmah da zaklopiš kad god uzmeš da se ne osuši, jer se jako brzo suši, setuje se jako brzo. Brže od tatu onih u teglicama, brže od, ne znam sa čim da vam poredim, brže od eyelinera, nemam pojma, jako brzo setuje, znači stvarno ovaj, obavezno uvek zatvarajte. Ovo čudo košta, sad ću vam reći, skoro $16. Ova jedna, i kažem ima više nijansi, ali ova kavijer mi je, ali ja pazi, ja nikad ne bi uzela tamno maslinastu boju, mislim, fuj, jednostavno ne znam da je krem, da je taj kao eye polish, nekako ta formula s tom bojom i ne ide, uvijek uzmeš nešto svetlo ili nešto bronzer, šta. Ali kada sam ja vidjela na njoj te šljokice, koliko to lepo ide, pogotovo na veštačkom svetlu ili na suncu, kako se to prisjeva, ja vama ne mogu objasniti. Uglavnom, promućkaš kao manijak,
i onda otvoriš i bukvalno ti je dovoljno samo ono što je na poklopcu. Znači to ovako otprilike izgleda. Ovdje ima kao neki mali sifter kroz koji ide taj ovaj proizvod i ti pokupiš prstom samo ovo. Ja vama ne mogu da objasnim, to je toliko pigmentovano, toliko ti malo treba. Znači, ova jedna, ja ne znam koliko će mi trajati, oduševljena sam, ne znam kakve su druge, možda sam se pokajala sada što nisam uzela i svetlju, ima neka kao, baš na, gledam ovdje sad na telefonu, kao neka burgundy, ljubičasta, deep purple boja i ima neka kao bronzana. Možda da sam uzela tu bronzanu, ali mislim, u suštini svakako mi je to bi bila neka letnja boja i nije mi to. Ovo mi je baš ovako sad za zimu, jedva čekam da ove, što me živci razvada u sunce. Evo ovako, malo dalje. Idem u mrak. Tamo sad ide zima, jedva čekam ovo da probam i da se igram sa ovim, jako ekskluzivno. Znači, bukvalno ti treba samo ovo i tona maskare, to tako dramatično izgleda, tako je nekako, ne znam, baš onako luksuzno. I jako je pigmentovano, jako puno, ima tona šljokica zla. I sad nisu baš onako zlatne, nego malo su onako nekako više bronzane šljokice. Vidjet ćete na svoču, predivno nešto. Do duše nisam probala još sa ovom četkicom, mada ona kaže da se baš sa njom kao ovaj... Jo, kako je ovo? Nekako zadovoljstvo je stiskati ovo. Treba da probam, još nisam probala sa tim. Ali vidjet ću, svoč sam vam uradila ono čisto sa prstom da vidite odmah konkretno kako je, ali četkica deluje vrlo magično, tako da probat ću, vidjet ćemo, pretpostavljam da je sa četkicom još bolje i stvorena je sa razlogom. Zatim sljedeća stvar jeste, uzela sam nešto od The Gypsy Shine. Ako ne znate šta je Gypsy Shine, to je jedan indie brand koji ja obožavam, zato što oni prave prelepe šljokice, glitere, mermaid glitere, tematske glitere, znači za telo, za lice, za oči, za sve živo, predivan brand, obožavam ih. I morala sam da uzmem ovu teglicu i da kupim ovo čudo, evo na suncu, mada sam vam snimila naravno ovaj swatch. Ovo je limited edition od jedne youtuberke koju ja obožavam, i ako je ne pratite, nemate pojma sa YouTube-om i sa životom, tako da ako je ne pratite, odmah zapratite. Zove se Sophie Hannah Richardson, ne znam, obožavam tu devojku, znači obožavam je. I ovo je njena kolekcija, znači koju je radila sa The Gypsy Shine brandom. Ova teglica se zove Deep Sea Mermaid by Sophie Hannah Richardson Cosmetic Glitter. Ovo je predivnoća, jedva čekam da se nacvucam sa ovim. Znači ima samo da šljaštim. Kombinacija kao nekih holo velikih glitera i nekih malih tirkiznih kombinacija koji su onako, ne znam, neki heksagoni, neke kocke, romboidi, tačkice... Nemam pojma, znači ima svakakvih oblika ovdje i jako slatko djeluje. A meni nekako najviše mi se sviđa kako mi stoji ovaj glitter koji je tako taj tirkizni, ne znam, na taj fazon, to mi je ono, the best. Tako da sam uzela ovdje, isprobam, sviđa mi se i uzet ću još neke stvari. Oni prodaju čak i one kao neke komplete koje možda staviš recimo izjedna kao neka kombinacija nekih rhinestones ili ne znam, neke ove, kako se to zove, bože, ne mogu da se setim, ali nešto što ti je već onako unapred složeno pa možeš da zalepiš na sebe, prelepo izgleda, prelepo. I posljednja stvar koju vam da vam pokažem jeste naravno paleta Carly Bible. Carly Bible, znači ovako, moram da priznam da nije jedna od mojih omiljenih youtuberki, ali volim da je, sviđa mi se ona kraljica tih tako zemljanih tonova, nude, koper, bež, ona to zna da nosi stvarno i nekako je, ne znam, veganka je, slatka je, volim da pogledam njene tutoriale, nisam sad ono toliko opsednuta, nije to moj stil, recimo Sophie Hannah Richardson je moj stil 1000%, a Carly Bible nije toliko, ona više ima taj kao neki glamur i taj neki ono, tu neku eleganciju, ja to baš nije mi toliko primamljivo, ali naravno,
Ova njena paleta je predivna. Dobiješ, znači, stiže u ovom, sve je onako bilo celofanski zapakovano, ludilo, znači, stvarno je sve ekstra stiglo, ništa mi nije stiglo polomljeno, hvala Bogu, znači, bila sam jako srećna kad sam otvorila. Jako mi se svidjela ova njena paleta i htjela sam da uzmem još kad je izašla, ali naravno to je nestalo za 5 sekundi. Zato što je puna tih tonova koji nekako predstavljaju nju i koje i ja sama volim da nosim. Ima jako puno, ima bukvalno 2, 4, 5, ima samo 5 mat, mada ovo je jedna i saten, ajde. Znači 4 mat i jedna satenska, sve ostalo je gliter i sve ostalo je sedef i izgleda ovako. Ja sam to vama lijepo snimila pa ćete da vidite sad ovdje toliko se i ne vidi. Ali izgleda fenomenalno, fenomenalno. Znači ovako, ovo je paleta koja, ne znam, sad nemam ovdje cenu, mislim da sam je platila nekde oko, da li 25 dolara ili tako nešto na taj fazon je bilo. Jako sam zadovoljna zato što stvarno ovo je paleta koju kada kupite ne treba vam bukvalno ništa više za onaj evening smokey eye, za bronzani look, fantastični highlighteri, za deep smokey eye, bukvalno imaš sve u ovoj jednoj paleti. Ja nisam srela ništa u životu do sada tako pigmentovano. Nije bukvalno, ja sam vam uradila sve te swatcheve i posle sam vam, znači vidjet ćete, otvorila sam ovako, to jest nisam otvorila, nego sam samo ovako, nisam ni dunula ni ništa da kao bilo šta, bukvalno sam ovako pokazala, nema nikakav fallout. Ništa, znači ne trusi se ni milisekundu, a pigmentacija, svaki swatch sam uradila bukvalno jedan put. Znači šok. Ja ne znam, ja mislim da neću koristiti ništa drugo osim ovoga, definitivno, znači cijele ove zime. Predivne. Pre svega, da pričamo malo o ovim dole highlighterima. Znači, ovaj prvi, ne vidim ništa, ovaj prvi highlighter je totalno biserni, kao Golden Rose, ali bez golden, znači rose i biser, e na taj fazon je. Znači ovaj ovdje, zatim ovaj malo više ide na gold, pa onda ide malo više na gold i ovo je baš onako onaj bronzani koji definitivno mogu da koristim samo kao senku, ali je fenomen, znači ja vama gmine ne mogu objasniti koja to pigmentacija je fantastična. Zatim onda imamo ovaj kao neki srednji red gdje su ovo je isto kao neka messing, ali ima u sebi dosta te kao neke golden rose, zatim imamo baš zlatno, ovo je definitivno zlatno, ovo je kao neka tamna bronzana, ovo je baš pravi koper. Ova mi se sviđa, ovo je kao neka, mislim da će biti, da, ova je savršena i za obrve, ova definitivno, i savršena je za kris, savršena je ispod, znači ovaj trepavica, ovo mislim šta da vam pričam, ovo je definitivno, znači prelazna boja, kris, fantastično, znači fantazija. Ovo me iznenadilo što je pigmentovano, zato što je u suštini obično kad su te palete tako, te vanila shade, vanila nijanse i uopšte te tako kao šampanjac, uvijek budu nekako samo za setovanje, šta, ne, ova se baš vidi, znači vidjet ćete u swatchima, ova se baš vidi i totalno je ono u fazonu, jer vi uopšte to vidite, bože, nije ne gledam, i totalno je pigmentovano, znači baš je prava vanila, više je punč, i stvarno se vidi. Ova ovdje mi je, ne znam, ovo je između Golden Rose, kao ova samo malo tamnija, ne znam, sve boje su stvarno divne, onako prilično neutralne i njud, a opet možeš da izvučeš tu neku dubinu i da napraviš baš pravi neki smokey eye. Preslatko je ovo pakovanje, totalno je u njenom fazonu, belo, dosta je ovo baš onako tvrdo, ovaj karton, i nemaš onako neke osjećaje da je to sad nešto jeftino, baš lepo je ogledalo, ovo naprijed, čekaj, nisam to ni pokazala, ovdje piše Aspire to Inspire gore. Gde ste vi? Ćao! Sad se je to malo pipao s mojim prstima i panđama. Uglavnom, znači, eto, stiglo je u ovome to i upakovano, imalo je dole onako onaj celofan unutra na senkama i to je to. Šta kaže ovdje nazad? The mix of mattes and shimmers makes it easy to go from amped up evening intensity to toned down daytime option. Pa da, znači bukvalno možeš da koristiš ovo za everyday make-up i za ono neke večernje zbog tih divnih bronzanih nijansi. Prelepo. Tako da to je to. Eto, u suštini,
moji utisci su stvarno, ako imate strpljenja da čekate da vam se to donese, ove, što može, eto, kažem da bude i 2 meseca, onda okej, okay, i ako imate, prosto ako se ne brinete koliko će da vas lupi carina, i onda je isto okej, okay, jer to je prosto neizvesno i nikad se ne zna koliko će da naplate. Ove, onda ja kažem, ono, zeleno svetlo definitivno za Beauty Bay, jer stvarno imaš da nađeš, Beauty Bay, sam to rekla? Ove, stvarno imaš da nađeš brendova koji, ono, koje, znači, nema kod nas, a ovaj, ipak nekako iz Evrope ti šalju, onda nema šta je, ono, pritisak sada iz Amerike, pa da ćeš plaćati, ne znam nija koliko, bla, bla, bla. U suštini, zeleno svetlo što se mene tiče, preživjeli smo ovo sunce, ovaj, ljubim vas puno, nadam se da ste uživali u ovim prelepim stvarčicama, ovaj, naravno, uslikat ću vam sve za moj blog i možete to tamo da pogledate svakako. Ove, ljubim vas puno, a mi se vidimo u sljedećem videu.